mislim da je prilično pokriveno velom ćutnje jedna činjenica koju mislim da retko ko je komentarisao, pa i kod nas ovde u našim medijima, mislim na medije iz Beograda, a to je da je predsednica izborne komisije Kosova, zvane, je izjavila da, da će ovo biti prvi izbori bez prisustva posmatrača OEBS-a. Pazite, dok u isto vreme se od Srbije traži međustranački dijalog i učešće međunarodne zajednice, niko ne reaguje na tu temu da će se u Prištini, znači na Kosovu, desiti izbori bez međunarodnih posmatrača. Pa da li je to normalno? Šta sad, hoće neko da kaže da je ideal demokratije parlamentarni život na Kosovu i Metohiji? A onda sa druge strane imate svakodnevne pritiske o tome, čak su to uveli u neka dokumenta, da mi moramo da držimo međustranački dijalog o, je li možda bio međustranački dijalog u Prištini? Pa nema međunarodnih posmatrača. Jedan od zahteva za Srbiju je uvek bio da mora da budu međunarodni posmatrači na izborima. To je bruka i sramota. Da niko o tome ništa ne govori. Takođe, jasno je da se želi oteti neki mandat Srpskoj listi i da taj kome će dodeliti taj mandat treba da bude taj Srbin koji će zadovoljiti taj formalni uslov i služiti u nekoj vladi koja će donositi antisrpske odluke.